Drži samo, drži far, drži far. Zvuk. Švenke je boga bo. Kamera, ajmo snimaj će probat tiho. Kamera. Kao, i ide sad. Tako je kurac. 15-1 S1. Yes. Samo nama i akcija. Stop! Kupljeno! Nama je usmjerno. A šta ćeš s bubom koji stoji u jednoj tačci? Ništa ti koristi u sekundi. Mislim da se montira u kameru. Ako ja mogu da budem kod kamere i da stavim bum u kameru... Ne, aj stavit ćete ga u kameru. To je rešenje. Ali bilo je da ne može zato što ima mehanizam koji ide. Nema veze. Možemo da je namontiramo na kameru. Stefane. Ako ja mogu da idem uz kameru, to je drugo. Ako ne mogu da idem... Tako sam izgledala, ja sam prijela da Stefane. Stavit ću četiri.